Srpska napredna stranka pobednik je lokalnih izbora u Pirotu. Imaće 36 od 56 odborničkih mandata. Do održavanja konstitutivne sednice pregovara se sa političkim opcijama koje će činiti lokalni parlament. Razgovarali smo o samoj konstitutivnoj sednici, ali razgovarali smo i o tome šta treba učiniti u narednom periodu, šta to nas spaja, naše izborne liste koje su se pojavile na izborima, šta nas razdvaja. Ja ću tokom ove nedelje i sledeće napraviti taj drugi krug razgovora sa konkretnijom pričom, da vidimo zaista ko šta nudi i ko šta traži, moram tako da kažem, jer u prvoj fazi se izražava dobra volja, u drugoj fazi se već traži nešto konkretno, da vidimo da li možemo da približimo stavove. Moj neki lični stav je da SNS ne treba u Pirotu da vlada sam, treba podeliti odgovornost, ali treba koristiti i kadrove i ljudi koji ostale stranke imaju. Za sada smo zakazali samo konstitutivnu sednicu za 20. avgust, tada se bira predsednik Skupštine i postavlja se sekretar i potvrđuju se naravno mandati i time je konstituisana Skupština. Vasić očekuje da će istog dana biti izabran zamenik predsednika Skupštine, ali biti izabrani i izvršni organi, odnosno gradonačelnik i njegov zamenik kao i članovi gradskog veća. O pričama da odlazi u ministarske vode, Vasić kaže: ljudi mene unazad ne znam koliko godina već sele iz Pirota da nešto radim u Beogradu, ili čak sam puno puta slušao o nekim ambasadorskim mestima. Dakle, ja niti sam o tome razmišljao, niti sad o tome razmišljam. Kada sam ušao u ovaj izborni ciklus, rekao sam ljudima da se kandidujem za mesto gradonačelnika i sigurno ću početi kao gradonačelnik. Istog dana, 20. avgusta, pored Pirota, biće održane i konstitutivne sednice novog saziva lokalnih skupština u Babušnici, Beloj Palanci i Dimitrovgradu.